Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Red je da tako pozdravim braću pravoslavce, jer oni tako čestitaju Božić i tako koriste taj izraz u božićnom vremenu skroz. Pa tako ja s tim rečima u kome je sadržano, kako bi to rekao i vladika Irine, sve ono što je bitno za čovjeka, dakle, govoreći o Bogomladencu Isusu Kristu. I želim uistinu da taj Bogomladenac, naš spasitelj Isus Krist, novorođeni, nek se rodi u, reći ovako, u svima nama, a na poseban način, naravno, želim danas to izraziti svojoj braći pravoslavcima, dakle, Hristos se rodi, vaistinu se rodi.